I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas brzi update. Imamo zanimljive vesti. Malo ćemo gledati i Bitcoin chart i prokomentarisati nešto vrlo, vrlo zanimljivo što se može vidjeti na chartu. Tako da, hajde prvo da krenemo od vesti. Dakle, Elon Musk je sada ono full podržao Bitcoin i sada možete kupiti Teslu Bitcoinu. Dakle, zvanično. E sad, nije bitan taj glavni tweet u kome piše You can now buy a Tesla with Bitcoin. Bitnije je ovo ispod. Pazite sada. Tesla koristi interni i open source software za Bitcoin. Znači, sa kojim jednostavno koristi Bitcoin nodove. Dakle, oni imaju Bitcoin nodove kod sebe. Znači, niko drugim ne završava tu operaciju ako platite Bitcoinom. Ne, oni imaju svoj nod i sve proveravaju tako. Što je jako velika stvar, prvo sa tehničke strane. Drugo, Bitcoin pay to Tesla će se čuvati kao Bitcoin i neće se menjati u fiat. Dakle, neće se menjati u dolare. Što je vrlo, vrlo bitno. Dakle, imamo prvi put ne samo priznanje da nešto možda platite Bitcoinom, ja sam vam i ranije rekao, možete preko brojnih onih kriptokartica kupovati Bitcoinom bilo gde. Samo što naravno onome kome platite se konvertuje i stignu dinari, dolari ili šta mu već treba, tako da to već postoji suštinski. Glavna stvar je da vama ostane Bitcoin kao sredstvo plaćanja i da vam ostane na računu. To je ono što je ovde velika stvar. I sad kad pogledamo, imamo MKBHD koji je inače naš voljeni tech youtuber, jel te? Jako pametan komentar je ostavio na ovu temu. Šta kaže? Kaže, sada možete da kupite depreciating asset, možda kupite imovinu koja gubi vrednost sa imovinom koji raste vrednost. Dakle, depreciating asset i appreciating asset. U ovom slučaju, automobil uglavnom u 99% slučajeva gubi vrednost, dok Bitcoin praktično uvek dobija na vrednosti, što je jako, jako genijalan potez Tesle, jer ako gledamo da sada, na primjer, prodaju jednu Teslu za 30.000 dolara u BTC-u, a BTC kasnije bude 100, 150, 200.000, to bi značilo da će ispasti kao da su prodali 3, 4, 5 Tesli. Tako da, vrlo, vrlo zanimljiv potez. Taj potez je doveo do toga da je cena Bitcoina skočila. Bili smo na neke 53, 54.000, tu smo se onako kolebali, ali došli smo do 57 i sada se vraćamo dole. Da, generalno na chartu nije previše bullish situacija short term, dakle, ako gledamo short term, stvarno je onako malo bearish, možda čak i malo više, s obzirom na ono što se događa. Dakle, ono što je jako, jako lepo analizu radio Alessio Arestani, nije ni bitno, možda ga pratite na YouTube-u, primetio je da ovaj sada skok koji imamo je nešto potpuno drugačije od svega do sada, ja ovdje imam svoje neke troglove. Dakle, on je uradio analizu da jednostavno kroz svaki bull market mi smo imali situaciju gdje smo dodirivali 21 week moving average. Ovde to nismo, ni jedno, čak nismo ni bili ni blizu. Tako da, ako gledamo sa strane šta se desilo u prošlosti, trenutno smo jednostavno na nekoj teritoriji koja se nikada do sad nije desila. Što znači da potencijalno bi mogli naravno da padnemo ispod 50 i do nekih 40k i da čak i ako se to desi, to ne bi bilo ništa novo, čak bi bilo normalno i u skladu sa onim što se dešavalo ranije u istoriji. Tako da pogledajte njegov klip, nije loša analiza uopšte. Još jedna zanimljiva vest je da je na decentralizovanim mešnicama all time high, dakle likvidnost je na najvišem nivou ikada. 10 milijardi ima sada u DEX mešnicama. Sa jedne strane to je super, jer se prelazi na decentralizovane mešnice, što je generalno bolje u teoriji, ne mora da znači. Zašto? Zato što decentralizovane menjačnice se hakuju lakše uglavnom od centralizovanih. Videli smo više primjera toga, imali smo sada PancakeSwap gde su im preuzeli DNS server i samo su prebacivali na drugi sajt i onda su ljudima uzimali ove ključeve i tako dalje i seed phrase-ove
i to baš nije dobro. Drugo, naravno, tu ima mnogo rak pulova, jer možda uđete u bilo koji konj, što je super što se tiče ono slobode, ali sa druge strane nemate nikakvu zaštitu, tako da treba biti oprezan, ali svakako vidimo apsolutni trend DeFi-a i jedva čekamo da se konačno popravi situacija sa ETH-om, da sve to bude jeftinije. Do tada, ili veliki fi, ili možemo da koristimo neki drugi chain, mada i ETH je okej za neke baš veće transakcije, ali zašto da ih plaćate ako možete da izbjegnete. E sad, da vidimo šta radi SFP. SFP je lepo pao, znači bio je baš super za trade, došlo do skoro 4 dolara, evo ga sad testira taj support na 3. Ako padne ispod 3, mislim da je super, super kupovina za ulazak nad Financial Advice. Tako da nije loše. Ušao sam inače u novi coin, zove se Zero Swap. Jako je zanimljiv, sviđa mi se kako rade. Dakle, ciljaju to da budu naravno decentralizovane menjačnice, sve to, već imaju ETH, tu BSC Bridge. Ovde možda vidite šta se sve dešava, fora je da bude bez fiat tradovanje, još nije spremna ta menjačnica, ali već imaju neke stvari. Imaju, na primer, vrlo zanimljiv, ovo je inače roadmap, opet nije sponzorisano, nego istraživao sam, mislim da je čak i neko od vas spomenuo o live-u i da sam zato i pogledao u nedelju to. Imaju ovaj Zidu, pa jeste sad fora, imate staking, imate ovaj Zidu, dobijate bukvalno neke tikete, da možete da uđete jeftinije u neke projekte ako, na primjer, stejkujete ovaj coin. Ako ga stejkujete, 64% godišnje je kamata za stejkovanje, što je ono ekstra, tako da kupite, stavite ovde da se stejkuje, bukvalno povežete wallet, stavite na staking i to je to, ono, lagano, baš vas briga, nema da skidate wallet i tako dalje. Preporuka je opet na Binance Chainu da se radi, jer su bukvalno skoro džabe transakcije. Tako da, ZeroSwap zanimljivo izgleda, imaju zanimljive partnere, jer ako scrollujete dole, lepo je vidjeti sve ove ikonice, i Polygon, i Chainlink, i Elrond, i Dia i sve ostalo. Stvarno imaju zanimljive partnere, tako da možda bude nešto od njih, i dalje nisu listovani na nekim velikim menjačnicama, što je dobra stvar jer ima prostora da se to desi. Generalno su aktivni i evo imali smo malo pre ova vesti za Huobi, EcoChain itd. itd. Znači stalno imaju nešto novo, deluje kao da može da skoči, total supply 100 miliona, trenutno samo 33 miliona, tako da ni nekih 10 dolara ovde ne deluje kao da je nešto realno, tako da ušao sam, stejkuje se, pravi se stalno pomalo i u suštini to je to, eto neki info i za te neke stvari i Elon Musk i sve ostalo i eto to vam je to. Tako da, ako vam se dopao klip, ostavite like, ako imate neki zanimljiv coin koji želite da spomenete, da pogledam, da istražim, slobodno pišite u komentarima i to je to, vidimo se u sledećem klipu.